i dobro mišljenje za Allah ćeš on ibadet. Pa veli pregano se Allah alaihi wa sallam u hadis koji ga prenesuva Tirmizi i Abu Dawud od Ebu Hurere, veli pregano se sallam inne husne zanne billahi azza wa jel min husne li ibadet. Inne husne zanne billah min husne li ibadet. I kad znaje deka dobro mišljenje za Allah je dokaz na dobar ibadet. Što ibadet? Što ibadet? Ibadet što rekao me je vidljiv i nevidljiv. Namaz je ibadet. Nadeš vo Allah ibadet. Da se potpreš na Allah u teški moment je ibadet. I da imaš šumno mislije za Allah ibadet. Međutom, kako što veli Ibn Kremer Čozi, veli, nemoj da se zanesuvaš. Koga će se reći deka dobro mislije za Allah ibadet i tu kada prekineš. Ne, ne. Dobro mislenje za Allah će lešanu ve. Što znači? Jedan naučnik kadi veli, deka, ovaj nema što klanjaš. Nema da ti propadne. Nema da ti bide zamuden, popusto. Ovo što ga praviš za Allah, sigurno će dobiješ nagrada. Kako želi Allah će lešanu Kur'an, na jesni li ashabu nari u ashabu će. Niko ipak ne može da bude na isti stepen žitelite na džennet i džennet. Oni koji prava dobri djela i oni koji prava loši djela. Oni koji klanja se molat i oni koji šetat polisi. Nikoj pat. Oma rabu kebu palam li l'abi. Nikoj pat tvoj gospodar. Nikomu nema da mu nanese nepravda. Može li ovdje kada dunja mi gledame kako vernik od strada. Ono što žive često, žive teško. Ono su da laveri, su protekciji, su razni drugi metodi. Gledaš, prosperira, odi napred, žive neboj, po naše oči, žive prijatelj, žive drahan, ne, ne. To je primitno, to je kratko. Ko će se trne ova verzija, demo verzija, vikam Dunja Lukov, je demo verzija. Znate što je demo verzija? Primitno. Ko će trne ova perde i ko će dođe ahiret, je toga će shvatiti što je, što bil život i što bil ibadet i robovanje na Allah Jelešanu. I zato dobro mislim sprem Allah Jelešanu treba da imamo od tako da cel život. Međutom posebno, posebno koga će mi se približi smrt. Znači pregama sa selim vleze kada od dete od šupelji na Medina i peše na smrt na postela. I pregama sa selim reče kajfe židok, kako si? Znači ja Rasulallah se naođam u dve sostojbe. Sostojba na straf i sostojba na nadež. Zašto? Straf poradi ono što imam pravilno od dunja. Straf od krvovi. A nadež po Allahova milost. Znači straf je što? Da se plašiš od krvovite tvoji. A da se nadevaš u Allahova milost. I to kaže Begano sallallahu alaihi wa sallam reče veledi nefsi veli. Se kom nam vole u čiji rad se moja duša? Ona što se plašiš, Allah će ti daje mir. A ona što se nadeveš, Allah će ti go ispondi. Znači što? Če ti dade Allah Jelešanu jednu ovakvu živost. Zato, znači ibadet ne je samo vidljivo nešto, kako nego što misli reka, ibadet, ja sam ibadet, će klanjam namaz. Ne, ne. Ti moj da klanjam namaz. Ako ti vnatr se sumnjavaš, imaš šube v Allah Jelešanu, nemaš dobro misli za Allah, to veš, ibadet će vidjeti u znak prašanje, da ćeš vidjeti prema neka Allah Jelešanu. Zato, dobro mislinje sprem Allah Jelešanu je ibadet. I verniku treba da gaji dobro mislenje sprem Allah Jelešanu. Asiru Muhammedu ala alihi wa sahbihi asirun dalilun khaifun laka akhda'u.